Da li đaci koji su obrazovani isključivo kroz online nastavu mogu imati znanje koje se očekuje za njihov razred? Posebno pitanje su stari osnovci koji se sa naukama kao što su biologija, fizika ili hemija prvi put upoznaju van učionice i bez školske table. Roditelji, đaci i deo nastavnika posebno ukazuju na osmake i njihovu pripremu za upis u srednju školu. Kažu, korona je sve promenila i dosadašnja mala matura ove godine ne treba ni da se održi. A ministarstvo misli suprotno. Marija Bošković o razlozima za i protiv. 6, 1 i 3 dobijemo centralni član. Čas iz matematike na Google Meetu. Đaci se prijave, lampice svetle, utišuju mikrofone dok nastavnik predaje, ali to ne znači da će baš svi pratiti nastavu kako bi to činili da su u školi. Kad imamo ovaj Meet, samo na Viberu mi stižu poruke kako ogovaraju nastavnike, kako su ovakvi i onakvi. Neki igraju igrice, neki pričaju i tako. I nije lako, kaže Vuk. Pola prošle školske godine i gotovo cela ova protiče ispred ekrana. Uz nešto malo kombinovane nastave, kad epidemija dozvoli. Na kraju takve školske godine osmake čeka završni ispit. I nije da se ne plaše. Najviše me brine iz kombinovanog predmeta, hemija i fizika i te predmete koje treba da se objašnjavaju zadaci. To ja ništa ne znam ovako jer samo prepisujem i samo nemam rešenja kako da nađem. Vuk želi da upiše 6. gimnaziju i važno mu je da ima dobre ocene i da dobro uradi malu maturu. Žele to i roditelji i rade jedino što mogu. Plaćaju privatne časove i brinu. Deca prepisuju, šalju, slabo se to uči, iskreno ne može da nauči, treba mu pomoć sa strane, treba mu čas za matematiku, za fiziku, za hemiju. A sad mu treba i pomoć za završni ispit. Pripreme su ranije u školama počinjale u februaru. Ove godine su krenule kasnije, ali opet jedino što se nudi je online. Što znači da za pravog nastavnika opet mora da se plati. I ne mogu da se oslonim stvarno na online učenje jer znam ono kako to ide. Ne sviđa mi se, a ne sviđa se ni njemu, tako da ide male grupa, njih je četvoro, tako da rade s decom baš kako treba i odmah im daju testove da provere da li su naučili, šta znaju, koliko ne znaju i ono što ne znaju, na to se fokusiraju i onda rade na tome da i to nauče. Ali to plaćate? Da. Koliko je to? To je 15.000 po predmetu. Svesni su i u školama da online nikako ne može da zameni neposrednu nastavu. I koliko god je Google Meet nastava dobro organizovana, činjenica je da deca znaju da ne idu u školu. Ne verujem da će biti spremni kao da su išli u školu i kao prethodne generacije. Teško je, ovo je godinu dana, već godinu dana. Prethodno, znači ako govorimo o osmom razredu, u sedmom razredu su oni veliki deo izgubili. Mada smo se svi trudili da im nekako olakšamo, nadoknadimo to, međutim je vrlo teško. Sada je isto, časovi se održavaju preko Google Meeta, ali nije to, ne može da bude isto. Reagovali su među prvima sindikati, tražili su da male mature uopšte ne bude ili da ne bude makar kombinovanog testa, koji obuhvata fiziku, hemiju, biologiju, istoriju, geografiju. Ministarstvo kaže ne može, završnog ispita će biti. Preduzeli smo sve mere i naložili Zavodu za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja da se zadaci prilagode online nastavi. Zadaci na završnom biće lakši nego na probnom. Olakšanje za ovu godinu biće i veći broj zatvorenih zadataka i pitanja u kojima će učenici birati jedan od ponuđenih odgovora. Ovakva poruka ministarstva nije fer, kažu u Sindikatu prosvete Nezavisnost. Završnog ispita treba da bude, ali bi moralo biti mnogo preciznije definisano šta će na testovima biti. Dete ne treba i ne mora da zna sve poimence nazive egzotičnih ostrva na planeti. Dete ne mora da zna sva sela u Srbiji, ali mora da razlikuje ar od hektara. Dete mora da savlada čitanje i razumevanje pročitanog na način koji nam svakako nije demonstrirala ministarka ekologije pre neki dan. Dakle, to su ona krucijalna znanja od kojih bi trebalo poći. Sve će biti jasnije posle probe male mature u aprilu. Od toga kako probu urade zavisi će izgleda i težina završnog testa. Marija Bošković, Newsmax Adria.